Ustav Srbije je proglašen u Narodnoj skupštini 8. novembra 2006. pošto je prethodno na referendumu dobio podršku 53,04% građana. Jedino je u Vojvodini podršku Ustavu dalo manje od 44% izašlih na referendum posle poziva na bojkot autonomaških stranaka. Na petu godišnicu proglašenja najvišeg pravnog akta u Srbiji se intenzivno polemiše o potrebi da se on promeni. U takvom stavu saglasni su danas i oni koji su bili protiv usvajanja aktuelnog ustava, poput Liberalno-demokratske partije i Lige socijaldemokrata Vojvodine, kao i oni koji su glasali za 2006. kao što su Demokratska stranka, G17, Srpski pokret obnove i Nova Srbija. A promene ustava zagovaraju i naprednjaci. Protiv promena su se decidirano izjasnili radikali i Demokratska stranka Srbije. Da li ga treba menjati? Ne. Ne sada, zato što je Srbija u nekoj vrsti, hajde, u najmanju ruku ideološke okupacije. I kada bismo ga sada menjali u ovom postojećem stanju, u ovom kontekstu političkom, verovatno bismo dobili neku vrstu oktroisanog ustava. Dakle, ovo je Zakuštovnica par puta to nazvao brisarsko-vašingtonskim ustavom. Ne znam da li bi takav bio, bi bio oktroisan u svakom slučaju. Dakle, spoljni element bi tu bio najznačajniji i Demokratska stranka Srbije i tekako strahuje da bi u takvom stanju stvari neke vrlo važne odredbe izašli iz ustava. Dakle, da bi se oni negativni trendovi, procesi i prosto zahtevi koji se ističu od nekih političkih aktera dobili prosto život u tom najvišem pravnom aktu države, Ustavu Republike Srbije, i zbog toga ga nikako sada ne treba menjati. On je sada možda jedina prepreka i garancija teritorijalne celovitosti i činjenici da je Srbija država i da takva treba da ostane. Ustav mora da se menja. Ja bih pre rekao da se donese novi ustav, a ne da se ovaj postojeći menja, i taj novi ustav mora da bude ustav moderne Srbije. On treba da bude okrenut budućnosti i onome što će biti za 20-30 godina, a ne da bude kao ovaj okrenut prošlosti. Između ostalog, taj ustav mora da integriše i manjine u Srbiji, Albance na jugu, Bošnjake u Sandžaku, mora da ima drugačiji odnos prema autonomiji Vojvodine. Da li Srbiji treba novi ustav? Nije važno šta piše u ustavu, nego kako se sprovodi i kako narod živi. Mislim, ovo oko Kosova, da se to nekako definiše malo preciznije, to nas na neki način usporava ako želimo u Evropsku uniju. Ne, ne treba. Kad bi se ovaj poštovao, dobro, dobro bi bilo. Nemoj da se dugo menja. Da se naviknemo na njega. Mnogo što šta treba, pa i novi ustav. Ja mislim da ne treba. Pa mislim da ni ovaj nije dovoljno razrađen, a kamoli da nam novi treba. Zagovornici promene ustava imaju različite obrazloženja. Tvrde da je aktuelni ustav prepreka evrointegracijama Srbije, nedorečen, centralistički. Naprednjaci kao argument navode broj narodnih poslanika, Ujedinjeni regioni Srbije, decentralizaciju. Čedomir Jovanović kaže da je sadašnji ustav pretnja normalnoj budućnosti zemlje, jer svađa Srbiju sa Evropom. Reč o tome da kritičari ustava je sa tog stanovišta smatraju da ustav koji jasno definiše Kosovo i Metohiju kao deo Srbije je prepreka za ulazak Srbije u Evropu, ili oni sami hoće zapravo da daju 15% teritorije Republike Srbije, računajući da će to biti neka vrsta ulaznice za Evropu. Ali to je prosto prevelika cena za tako nešto. Tako da je Ustav tu jedna, ne bih rekao brana, nego jedan simbolički pokazatelj. Kad napadate Ustav u tom smislu, zapravo vi ugrožavate nešto što je sastavni deo nacionalnog identiteta. I u tom smislu, dakle, svako onaj ko se žali da Ustav sprečava da Srbija brže uđe u Evropu, on zapravo sa druge strane sebe otkriva kao neko ko ili ne razume dobro srpske državne nacionalne interese ili čak direktno radi protiv tih interesa. Stranke poput LDP, Lige socijaldemokrata, a odskora i SPO izričite su u stavu da Ustav treba menjati zbog, kako kažu, nove realnosti na Kosovu i Metohiji. Oni koji brane postojeći ustav navode da taj akt obavezuje svakog građanina zemlje, a posebno državne organe, da Kosovo smatraju sastavnim i neotuđivim delom naše zemlje. Kao što znamo, ustav nije sprečio jednostrano proglašenje nezavisnosti Kosova, ustav nije sprečio da Kosovo prizna 80 i koliko zemalja, među kojima
mnoge najmoćnije od 27 članica Evropske unije, 22, Ustav nije sprečio da Međunarodni sud pravde na naše zahtev da mišljenje da Kosovska deklaracija o kosovskoj nezavisnosti ne krši međunarodno pravo, nije rezoluciju 1244. Ustav nije sprečio da mi to mišljenje u Generalnoj skupštini prihvatimo. U javnosti se stalno pominje preambula, postoji to i čisto normativnom delu Ustava, član 182 govori, dakle u sedmom delu o teritorijalnom uređenju države govori da Srbija ima dve autonomne pokrajine, autonomnu pokrajinu Vojvodinu i autonomnu pokrajinu Kosovo i Metohiju. I to je normativno jako bitno. Dakle, ako mi pitate da li je to de facto uspelo da sačuva Kosovo i Metohiju u Srbiji, da li je to vratilo naš suverenitet, odnosno izvršenje našeg suvereniteta u pokrajini, nije. Ali to je neka norma koju treba težiti, odnosno treba težiti da se ta norma potpuno zaživi. I zato je bilo krajnje opasno menjati, jer to bi značilo odricanje od dela teritorije i prosto priznavanje secesije Kosova. Dakle, Ustav ne može da zaustavi političko nasilje, ali Ustav na neki način kao definisanje osnovnih pravila igre sprečava da se secesija odigra na jedan način koji zapravo legitimiše nasilje. Dakle, vi možete imati nasilje, ali to nasilje ne može biti legitimno. I onda se uvek postavlja pitanje u budućnosti, pošto je neka promjena izvršena nasiljem, a ne legitimnom, onda se i ta promjena može vratiti. Da bi Ustav bio promenjen, potrebna je dvotrećinska većina ukupnog broja poslanika, posle čega sledi referendum na koji mora da izađe bar polovina birača. Naravno, u pitanju je jedan, tako da kažem, paket. I vi sad taj paket ne možete da razvežete da biste menjali jedan deo, a da ne rizikujete da ćete promeniti i drugi deo. I baš zato što je u pitanju paket, imam utisak da je ravnoteža političkih snaga takva, odnosno odnos političkih snaga je takav, da suštinski ne može se skupiti dovoljno glasova ili dovoljno političkih snaga da bi se taj paket razvezao. Zato što se mnogi boje da će biti promenjena baš ona odredba ili ona strana Ustava za koju se oni jako zalažu, i u toj ravnoteži ja vidim i razlog izvesne dugotrajnosti Ustava. U sledećem mandatu vlade verovatno će se menjati Ustav, postoji potreba. Ako ne u tom, onda u onom tamo kada dođemo pred vrata Evropske unije, to je valjda svakom jasno da ćemo morati da menjamo Ustav. A nadam se da neko nije zamislio da menjamo Ustav svake 4 godine da bi on dobio još 2 puta pravo po novom Ustavu da se kandiduje za predsjednika Srbije. Nije suština u tom. Mislim da je danas u ovakvim okolnostima i u ovakvom kontekstu političkom i ovakve elite političke kakve imamo, koja često, čini mi se, suviše zavisi od nekog stranog faktora, bi bilo samo ubistvo menjati Ustav. Ja mislim da bi to naravno izletelo Kosovo i Metohija iz preambule, iz tog člana 182. Pretpostavljam da bi neko hteo da uvede i neku vrstu decentralizacije. Pretpostavljam da bi mnogi hteli da potpuno nakaradnom pravnom logikom usaglase ne statut sa Ustavom, nego Ustav sa statutom, pa da donesu novi Ustav koji će tolerisati ovakav statut Severne pokrajine. Mislim, ko zna šta bi tu još ušlo, možda brakovi za istopolne supružnike i tako dalje i tako dalje. Mislim da je to sve nešto što je neprihvatljivo i za Demokratsku stranku Srbije. Mislim da je to strahovito loše, odnosno bilo bi strahovito loše i za samu državu Srbiju. Izmene Ustava nisu bile uslov da Srbija dobije status kandidata i neće uticati na izjašnjavanje članica Unije u decembru, ali prema signalima koji sve jasnije stižu iz Brisela, one će biti jedan od uslova za dalje evrointegracije. Zato su iz vlade ovih dana poručili da će usklađivanje Ustava sa pravilima Evropske unije morati da otpočne odmah po dobijanju statusa kandidata i datuma početka pregovora.